Jesi imali predavanja ili više ono priče, Pa razgovora? priče, razgovori, klasičan početak školske godine, upoznavanje s novim profesorima, u suštini to je to. Je li ostalo ono da se radujete uvek povratku u školu? Pa malo manje. Malo manje. Malo manje, da. Koja si godina, koja škola? Četvrta, sad ekonomska ugostiteljska. Pa dobro, ti si na kraju. Pa da, još malo. Gotovo. Puno sreće. Hvala puno. Koja si godina? Druga godina. Druga godina, koja škola? Kuvar. To je znači ekonomska ugostiteljska škola. Jer idete narednih dana po planu ili će opet biti malo više razgovor upoznavanja? Pa, po planu idemo. Po planu? Da, da, da. Je li bilo neki predavanje ili više priče upoznavanja? Pa, više priče i upoznavanja. Koja si godina? Prva godina. Onda srećno. Hvala.